sama konzumacija slatkiša, mislim da treba bude vrhunski doživljaj. I odnos prema tome šta jedemo u kom trenutku od kolača je odnos prema našem biću. Dobar dan, gledate Profesiju. Danas se upoznajemo sa poslastičarstvom, profesijom koja naše živote čini slađim. Od pažljivo odabranih sagovornika naučit ćemo kako da prepoznamo visoko kvalitetan kolač, kako da na pravi način uživamo u čokoladi, ali i šta je sve potrebno da bismo postali vrhunski poslastičar. Danas za našu emisiju govore Tijana Ivković, Krsto Radovic i Jasmina Kovacic. Kako se postaje poslastičar? Kako ste vi to postali? Ja sam iznenada postala poslastičar. Inače sam apotekar po struci i radila sam godinama u apoteci, a poslastičar sam postala iz ideje da ovde napravimo mesto koje je u tom trenutku, do duše pre 18 godina, bio ozbiljan kuriozitet u odnosu na ugostiteljske objekte tada i da ponudimo nešto što može da se pojede samo u nekoliko kuća u koje smo išli. Znači, izuzetno kvalitetan kolač domaćeg porekla ili visoko kontrolisanog porekla i mi smo taj stav sačuvali do današnjeg dana i tu smo negde čak tvrde linije bez mnogo iskakanja i bez praćenja modernih trendova osim u dekoracijama. Znači, ukusi su nešto što smo uspeli da sačuvamo od vremena, od zaborava, čak dajući imena našim poslasticama onakva od kojih smo dobili recepture i mislim da smo jednu ozbiljnu misiju uradili na ovim prostorima zato što smo sačuvali na jednom mestu skup receptura te srednjoevropske škole, kolačarstvo. Ja bih to čak pre nazvala kolačarstvo nego poslastičarstvo. Mi smo odrasli, sestre ja, u pekarskoj porodici i nekako to je bilo neki normalan splet okolnosti da nastavimo porodičan biznis. Sestra se otisnula u neke druge vode, ja sam nastavio da se školem za poslastičara kroz srednju ugostiteljsku školu, kasnije kroz višu ugostiteljsku i nakon toga odlazak za Englesku, Univerzitet Zapadnog Londona i nastavak studiranja umetnosti u kulinarstvu i završio sam sa master radom. Tako da nekako od malih nogu sam u poslastičarnici, od malih nogu se vrtim po proizvodnji, skupljam recepte, tehnike, tako da nekako porodični gen je prevladao da nastavim tradiciju. U mom slučaju sam išla na Akademiju umetnosti, završila produkciju, diplomirala i nakon toga mi je falilo snimanje, pa sam počela da snimam sebe za svoj YouTube kanal i to se ljudima nekim čudom dopalo. I u jednom od videa sam pravila chocolate chip cookie kao poklon moje sestri i pričala ja sa tim poklonima i jako mnogo ljudi je probalo taj recept i poslali sam svi kako je to neki novi ukus koji nisu nikad probali do sada. I neko komentarima je ostavio, trebalo bi da otvoriš cookie shop u Novom Sadu, mi to nemamo. Ja u tom trenutku nisam ništa radila i ko što da ne, tako to se desilo. A da li smatrate da je obrazovanje neophodno da bi se čovjek bavio ovom profesijom? Obrazovanje je neophodno za šta god da radili, čime god da se bavili, morate da imate želju da napredujete.
nije pravilo da obrazovan i školovan poslastičar mora da bude i dobar. I jednostavno i kroz moju praksu ispostavilo se da većina mojih kolega nije iz ove struke. Da su oni priučeni, imaju veliku želju, nekako su se pronašli u ovom poslu, jer ovaj posao je nekako mami i nekako ume da te začara, jer je jedna vrsta umetnosti. Dosta je tu manualnog rada, manualnog stvaranja i tačno vidite od šta možete da dobijete od brašna, šećera, putera, jaja, jaja, čokolade. Vi vidite u jednom periodu vidite samo sirovine, 2-3 sata kasnije vidite prelepu tortu i znate da ta torta će nekom da ulepša život, da ulepša najsvečaniji trenutak, da li to bio rođendan, svadba. I tako da vidljivi su rezultati jako brzo. Mislim da je obrazovanje važno, ne zanatski, u smislu kako napraviti koru ili kako napraviti kremu. Sve može da se nauči ako se ima volje i neke manualne veštine i naravno ukusa u estetskom smislu. Pedantnost je isto jako važna, to moram da naglasim, ali ideja o tome šta ćemo praviti, šta ćemo plasirati je različita u odnosu na to koliko ćemo zaraditi kroz to i koliko će to biti nekako nezaboravan kolač koji proizvedemo. Ja sam za to da je poslastica nezaboravan detalj na stolu. Poslastičar se bavi kreiranjem, pripremom i ukrašavanjem poslastica, među kojima su najzastupljenije torte, kolači, sladoledi i kremovi. Ipak, posao poslastičara ne završava se pripremom jednog kolača, već često podrazumeva mnogo više od toga. Dosta mene često pitaju da li je ljubav prema poslu neophodna da bi uspeo u njemu. Ja mislim da nije neophodna, da je ljubav prema ovom poslu veliki luksuz koji ja imam. Ali definitivno da bi uspeo ti je potrebno samo da svaki dan se iznova i iznova imaš energije, da se trudiš i da se boriš za to nešto u što veruješ. Morate da volite vaš posao, to je prevashodno. Morate da imate viziju, imate misiju profesionalnu, da se posvetite vašoj karijeri i da znate koliko i da osetite koliko visoko hoćete da idete. Ja želim da prenesem znanje mladima, da želim da im prenesem svoje radno iskustvo, da im napravim dobre ljude, dobre majstere od njih i mislim da smo na dobrom putu ka tome. Mislim da vrednost i kvalitet opstaje bez obzira na okolnosti u kojima se nalazimo. Tako da uvek će biti publike za ovo što mi nudimo. Naš posao se završava kad se iseče torta i kada klijent pojede kolač i kada sanja taj kolač i o njemu priča. Tu je kraj naše profesije. A da li dobar poslastičar treba da bude i dobar psiholog? Pa, mislim da da. Kao i svakoj drugoj struci, kad radite s velikim brojem ljudi, morate da razumete ljudsku psihu, da vidite ko je zašta. Moraš da vidiš i kako se oni odnose i, mislim, ja ih posmatram konstantno i dok jedu i tako krišu malo kriperski i gledam. Jako dopalim se, zato što ti kad ih pitaš je bilo sve super, oni će svi reći da, taj je bilo super, ali moraš da vidiš šta je iza toga. Prva kategorija na koju smo naišli, odnosno prve kategorije dve, to su ženska i muška publika. I 90% žena voli čokoladne poslastice, a muškarci vole tako neke lagane, voćne, nešto što je za mene gotovo površno, ali ja ovim komentarom nikako ne diskreditujem voćnu poslasticu, nego mislim da žene imaju ozbiljnu strast prema slatkišima, da je to jedan drugi nivo uživanja u odnosu na muškarce. Tako da je to prva kategorija. Druga je da li želimo nekome da učinimo plezir sa tom poslasticom ili želimo da učinimo sebi. Tako da su to veoma i lepi razgovori, i lepi kontakti i večito učenje na koji način možemo da zadovoljimo našu klijentelu. Značaj društvenih mreža u poslastičarskoj profesiji je zaista fascinantan. Desetine miliona objava na najpopularnijim mrežama jesu upravo na temu hrane.
Fotografije hrane, slatkiša i preporuke uticajnih pojedinaca generišu ogroman broj lajkova. Od naših sagovornika želeli smo da saznamo u kojoj meri trendovi na društvenim mrežama utiču na njihov posao. Veoma. Zato što ja kačim stalno i na storije i ono da biraju da li će slano ili slatko da bude iznenađenje dana. Da li će sladoled sa ovim, sa onim, trenutno pravimo sladolede svaki put drugačije, svaki dan. I onda sam ja napravila da u komentarima oni prave svoj miks čokoladica savršen, da mu daju ime. I ako mu oni ne daju ime, mi ga nazovemo po njima. Tako da kod mene baš mnogo utječu na sve živo što pravimo. Slika malo govori, to jeste činjenica. Ali danas je to neophodno. Nije to samo prikazivanje, nije to samo slanje slika. To je jedna ozbiljna edukacija. Znači, to što mi ovde radimo i to što želimo da sačuvamo je naišlo na reakcije ljudi koji to žele i da konzumiraju. To ništa nije sporno. Mi kada listamo, kad scrollujemo ekrane, kada čitamo, kada vidimo, kada iskomentarišemo sa nekim, zapravo selektujemo šta nas zanima ili ne zanima. I mi smo zaista naišli na jednu ogromnu publiku koja se nama redovno javlja, koja želi da radimo to što radimo, istom strašću sa kojom to i mi želimo. Tako da mislim da je to ozbiljno značajno u današnjem trenutku. Pojava društvenih mreža je totalno promenila naš zanat i našu industriju. Jednostavno moramo da budemo. I nekako su ljudi i mene kao šefa i moj biznis prepoznali da smo mi postavili neke standarde i uvek nešto očekuju novo od nas. I tu je u stvari gde je najveća čar naših posla. Taj izazov za inovativnošću, izazov za kreativnošću i to konstantno ulaganje u te nove proizvode. Ovaj posao je veoma odgovoran, pun izazova i samo oni koji su potpuno posvećeni mogu postići uspeh i izdvojiti se od drugih. Želili smo da znamo kako izgleda radni dan poslastičara. Profesija poslastičara zahteva da se počinje rano. To je već 5-6 sati ujutru, dolazimo ovde već oko 6, podelimo zadatke svim zaposlenima i krećemo u proizvodnju. Tako da svašta se tu prožima kroz jedan radni dan, ali je jako aktivno, jako interesantno i nekako ispunjenje mog dečačkog sna. Dan mi izgleda otprilike ustanem, našminkam se, dođem ovde i ovde radimo sve što mušterije taj dan traže. Zato što ne pravim uvek isto slatko i isto slano. Ja kažem da Novi Sad ima jedan zajednički želudac i da kad se jednoj osobi nešto jede, svima će se isto to jesti i taj dan pravimo samo to i to na tone. A ovo ostalo, naći ćemo drugi dan. Mi počinjemo veoma rano, počinjemo sa radom u 6, završavamo u 8 uveče. Konstanta u poslu mora da postoji i u tom smislu se trudimo da čitav dan budemo na visini zadatka, zato što smo u krajnjem slučaju tu da ponudimo svež kolač, što je najviši kvalitet po meni jedne poslastice, jer ja veoma često kažem, čak je i običan rolac sa džemom, što je vrlo jednostavna poslastica, vrhunski kolač ako je svež. Tako da mi ovde imamo produkciju koja je strogo kontrolisana, koja je na dnevnom nivou i nama je stalo do toga da sve što ujutru proizvedemo do uveče bude konzumirano i da naše vitrine budu prazne. Poslastice su se ranije pravile isključivo rukama, a danas je ovaj način proizvodnje zamenjen mašinama koje olakšavaju sam proces proizvodnje slatkiša. Kako izgleda savremena proizvodnja poslastica? Zavisi od slatkiša do slatkiša, nešto pravimo dva dana, što mora da stoji pa da se smrza pa ono, a nešto pola sata bukvalno, staviš ga u mikser i mikser odradi većinu, ti ga premeriš, ispečeš i to je to. Kada god radimo nešto novo, je standard najvažniji, prolazi kroz usta svih naših saradnika, damo nekom gostu koji je proveren, koji zna da oceni ono što radimo i čime se bavimo i put je dug. Neke torte koje su izuzetno
važne, sa dobrim pedigreom, nekako nekada teško prođu u publiku. Sećam se kad smo plasirali tortu Velike Vojvodkinje. To je izuzetno lepa torta sa kajsijama, sa slatkim sirom, sa bademima. Ona se gotovo 2 godine gurala, ali gurala, onako mučila. A to je jedna izuzetno fina poslastica. Sad je jako omiljena. Sad je toliko omiljena, ali prošlo je više od 15 godina kako ima. Kreativnost jednog kolača može da je jako dugo. Ja uglavnom idem tako. Vizualizujem, nađem sirovinu koju hoću da se baziram, da li to bila jagoda, pa gledam šta ide sa jagodom lepo, pa gledam oblik, pa nacrtam, pa gledam teksture koje će da budu unutra. Isto tako ne sme da se ponavlja. Ja imam neke kolače, neke recepte koje, na kojima radim već deceniju. Usavršavam ih, nađete neku novu čokoladu, pa pokušate sa njom, pa shvatite da je mnogo lepša tekstura, pa promenite slatku pavlaku, pa je onda još mekši, pa onda saznate neku novu tehniku koja je izašla, koju je neko razvio, pa probate to. I onda vam neki put u sred noći klikne, kako se nisam setio nekog ukusa ili teksture, i onda pokušate malo da ga prepravite i onda vidite da je to mnogo lepše. Tako da je jako, jako interesantan, jako je kompleksan taj proces. Da budete kreativni i da budete prepoznatljivi pre svega. Čime se rukovodite kada uvodite nove ukuse i proizvode u meni? Pa uvek se rukovodimo sezonom. Svaki kolač sam ja smislio, svaki kolač i ukus sam ja prvo vizualizovao, nacrtao, mislio o njemu i nekako uvek se trudim da sve to ukomponujem u jedno lepo spakovano umetničko delo. U prvom trenutku u kojem dobu godine se nalazimo. Zato što ako je leto u pitanju, onda imamo potrebe za nekim laganijim kolačima koji imaju neku osvežavajuću notu, uglavnom se sastoje od nekih lakih kremova i kiselog voća, a ako je zimski period, znači tu već preovlađuju čokoladni ukusi i kuštunjavo voće. I to je nešto što je prva odrednica. Sve sledeće, posle dugog ispitivanja, probanja i standardizacije, dolaze na red. Generalno ih ja sanjam, što jako čudno zvuči, ali dosta mojih proizvoda, kada sam ih uvela, to je bilo zato što sam prethodne noć sanjala to, ali to je verovatno mnogo internet utjecao na mene, što sam videla na TV-u, na internetu, prolazu i tako to, i onda nekako moj mozak to sklopi u jedno jelo. I onda mi to napravimo, ako se ljudima svidi, nastavimo da ga pravimo, ako im se ne svidi, ne pravimo više, izvinimo se javno i to je to. Naši sagovornici su veliki kreativci i koriste najrazličitije tehnike izrade poslastica. Nas je interesovalo da li prednost daju ukusu, mirisu, teksturi ili izgledu. Ukusu u koji ja ubrajam generalno i teksturu i miris. Nisam nikada uzela nešto u usta da mi je loše mirisalo, bio dobrog ukusa i obrnuto, tako da to spajam zajedno, a i tekstura je meni dosta bitna. A izgledu baš ne pridajem značaj uopšte. Mislim, ja se nešto kao trudim, ali mi dekoracija nikad nisi išla od ruke, tako sam prestala se trudim. Sve zavisi od poslastice. Ako želimo da napravimo nešto jednostavno, nekada to može da bude veoma somotasto, a nekada može da bude vrlo ronđavo. Nema tu, to mora da bude jedna simfonija svih tih navedenih, i ukusa, i tekstura, i mirisa, i oblika. To mora da bude u simfoniji, mora da bude lepo sve spakovano u jedno remek delo. Da li smatrate da je šećer neprijatelj i kako da znamo kada je dosta šećera? To je jako lepo pitanje i hvala vam za to. Lično mislim da jeste. Zato što ga neumereno koristimo, zato što je svuda. Treba biti umeren, treba biti pažljiv sa šećerom. Šećer je neprijatelj našeg organizma, ali jednostavno potreban je za proizvodnju kolača.
Šta sad mi radimo? Mi radimo, kada analizirate sirovine koje koristite u proizvodnji kolača, morate da znate njihova svojstva, njihova nutritivne vrednosti. Tako da ja jako prvo analiziram sirovine koje ću da koristim, vidim koliko one šećere imaju i onda trudim se da što manje dodatog šećera stavljam u bilo koji proizvod. Tako da vidim čokolada koliko ima šećera, vidim na primjer jagode, da su slatke ili nisu, i tu se onda igramo i balansiramo. Sve je u balansu i sve je u tome da shvatate, da razumete kako sirovine reaguju jedne na druge. Ali svaki naš kolač minimalno dodatog šećera ima. 30% naših torti imamo bez dodatog šećera. To je značajna stvar. Znači da samo sastojci koji su u torti u odnosu na slast koji imaju kao sirovina daju taj kompletan ukus u završnom proizvodu. Poslastičarstvo zahteva preciznost, određene veštine, a svakako i znanje o namirnicama. Ova profesija nosi veliku odgovornost prema konzumentima. Da bismo na pravi način uživali u čokoladi, neophodno je da razlikujemo kvalitetne poslastice od onih koje to nisu. Upitali smo stručnjake kako da uočimo razliku. Mislim da su naši stari imali mnogo bolji način ishrane nego mi danas, da su konzumirali slatkiše ili poslastice uopšte u određeno vreme. Iz mog detinjstva se sećam da je to bilo dva puta nedeljno možda i o praznicima. I mislim da je to sasvim dovoljno. Cene visoko kvalitetnih sirovina mogu da utiču na cenu krajnjeg proizvoda. To ljudi danas sebi teško priušte. Dosta naše tržište je zasnivano na surogatima, znači surogat čokolade, surogat masnoća, da li je to margarin ili puter, slatka pavlaka, životinjsko ili biljno poreklo. Jedan kolač koji vam izgleda paralelno možete da ih stavite od surogata i od sirovina pravih, totalno drugačiji ukus imaju i totalno drugačiji vam doživljaj daju. Kolač sa surogatima teško se topi, zastaje na nepcima, jako je slatko, jako intenzivno, ne možete da osetite razliku jer su svi napravljeni od istih sirovina i od istih surogata, samo je drugačije boja ili aroma. Dok kad pravite kolač zanatski, znači od sirovina, od kvalitetnog maslaca, od prave čokolade, taj ukus je totalno drugačiji. To vam se ništa ne lepi za usta, ništa, imate eksploziju svih ukusa, svaki ukus možete da prepoznate, a i ne trebate puno da pojedete, to su neke male porcije gde možete da osetite svaku aromu. I sada kada probaju pravi čokoladni kolač, oni prenose mi kao, joj, mnogo je čokoladno. Kako to, joj, pa previše se osjeća. Pa tako treba i da bude, jer jednostavno takav je ukus čokolade i kada jedete pravi čokoladni kolač, ne treba vam puno. Ljudi ne znaju razliku, nažalost, između slatkog i visoko kvalitetnog proizvoda. Svakodnevnim konzumiranjem što većeg, što masnijeg i što slađeg nečega, mislim da propuštaju priliku da svoja čula naviknu na ukuse koje nude visoko kvalitetne poslastice. Vi možete neki kolač da konzumirate nekoliko minuta, govorimo o zalogaju ili o nekom malom kolaču, i da u tih nekoliko minuta prepoznajete ukuse koji dolaze na vaše nepce. Da prepoznajete čak i sirovine koje dolaze na vaše nepce. To svakodnevno konzumiranje šećera isključuje. Sama konzumacija slatkiša mislim da treba bude vrhunski doživljaj. I odnos prema tome šta jedemo u kom trenutku od kolača je odnos prema našem biću. Znači, nama treba nešto ponekad, nešto za duboko uživanje i nešto za nezaborav. To mogu da pruže zaista visoko kvalitetne poslastice. Šta bi bio vaš savet onima koji maštaju da se sutra bave ovom profesijom? Ja mislim da svako treba da ostvari svoje snove i da
se jednog dana ne kaje ako nije pokušao i da ne komentariše jao, ja sam hteo, a nisam, mogao sam, a nisam i slično. Mislim da je to ljudski važno, onako, na nivou ličnosti, bića. Da probaju, da vide da li im ide. I jedino ako imaju sigurno, ako su skroz u tome, ako ne, neće da otvore nešto zato što misle da će to sad doneti para, nego stvarno hoće da im svaki dan bude isti i isto to i da svaki dan prave ove slatkiše i da im je to super. Jer ako ne počinješ sa tim, nećeš izdržati sigurno. Bitno je da imate viziju. Šta hoćete da postignete od svoje karijere? Koliko daleko hoćete da idete? Bitno je da verujete u sebe, bitno je da ulažete u sebe, bitno je da učite konstantno. Zanimanje poslastičar može da vam obezbedi jako lep život. Ja sam pola sveta proputovao kroz svoju karijeru, mnogo zanimljivih ljudi sam upoznao, mnogo lepih hotela sam obišao, mnogo zanimljivih proizvodnja, mnogo kreativnih kolega upoznao. Tako da, ako hoćete da postanete vrhunski poslastičar, svetski priznat, da imate svoj biznis, to nije lak posao. I to nije posao od 6, 7, 8 sati, čak i 10. To je životni posao. Poslastičari su zaslužni za našu žitak u kvalitetnim desertima. Zahvaljujući njihovom umeću, poslastice su nezaboravni doživljaj u kojima se prepuštamo očaravajućoj fuziji ukusa. Za nas ova profesija znači potpuni hedonizam. A za poslastičare... Mama, pomoć prijatelja. Posvećenost detaljima i kreativnost. Strast, kreativnost, ljubav. Ljubav. Velika ljubav.